Thank you.
O, ide, ide, kako kod tebe, evo. Dobre, kako si ti? Pa imam. Sve. Evo malo, gledam koga ima. Imam gdje mene, da. Evo, gledam ko dolazi, ko odlazi. Sve pratim, ne vrem ništa promaći. Imamo vas više pećano. Gde je kamera? Samo si bajko lica. Let's go.